Osnovna škola 8. septembar postoji i radi već 61 godinu. Povodom dana škole organizovane su brojne aktivnosti tokom ove radne nedelje. Sportska takmičenja, likovni i literarni temati, radionice, kvizovi znanja iz raznoraznih predmeta, tako da su deca uživala u svim tim aktivnostima obeležavajući dan svoje škole. Po tradiciji organizovana je i svečana akademija. Dan škole prilika je za sumiranje rezultata rada u minuloj školskoj godini. Ako analiziramo prethodnu školsku godinu, postoje mnogi razlozi zbog kojih smo ponosni, a to je otvaranje predškolskog programa, veliki uspeh naših učenika na takmičenjima, izuzetan rezultat na završnom ispitu, veliki broj prvaka koje smo upisali, projekti u kojima učestvujemo, u nekim projektima smo mi sami aplicirali, a u nekim projektima smo prepoznati i odabrani od strane Ministarstva prosvete, Fonda za otvoreno društvo i Centra za obrazovne politike da učestvujemo u njima. Direktorka škole Olgica Najdanović kaže da će se i u novoj školskoj godini truditi da rade na osavremenjavanju nastave, poboljšanju odnosa prema radu i motivisanju učenika da učestvuju na takmičenjima. Ističe da veruje da uz zalaganja nastavnika i đaka dobri rezultati neće izostati.